Bobica, jako godice Bobica, jako godice Bobica. Devojčica je ta, baš slatka ko bombona, stvarno je posebna. Prijateljica, bit će ti najbolja, upoznajte se sad. Gle, igra kugla pliva. Bobica, prava mala je slatkica, jako godice Bobica. Sad kreni s njom u novi svet, jako godice Bobica, jako Bobica. Proleće za jagodicu. Dobrodošli u zemlju jagodica, u kojoj je svaki dan bolji od prethodnog. Uglavnom, je tako. Ova zima je bila strašna, sa hladnim vetrovima, klizavim ledom, neprestanom kišom i snegom toliko dubokim da nedeljama nisam videla svoje prijatelje. Dobro je da imam njihove fotografije, jer bih u protivnom mogla da zaboravim kako izgledaju. Tu je Lana Banana, ona je divna umetnica, pravi najlepše torte koje ste ikada videli. Da budem iskrena, njene torte mi nedostaju koliko i ona. Ovo je pomorandžica. Ona je veoma zabavna. Trebalo bi da vidite njenu baštu. Ona svašta uzgaja. Kada sije sunce. Medena pravi najbolje kolače koje ste ikada probali. Čokoladne keksiće, puslice, kolačiće od Kikirikija. Vočko, on svuda ide na svom skateboardu. Čak ni Vočko nije mogao da stigne do mene zbog poslednjeg kuna. Ali dobra vest je da uskoro stiže proleće. Zaboravila sam. Ti ni ne znaš šta je proleće, zar ne, jabučice? O, proleće je divno. Proleće nam uskoro stiže, proleće nam je sve bliže. Proleće nam uskoro stiže, proleće nam je sve bliže. Sunce nas je ogrejalo, sa drvećem igra se. Cveće je promolilo glave, a tu su i pčele dve. Proleće nam uskoro stiže, proleće nam je sve bliže. Proleće
Proleće je u zemlji jagodica vreme za sadnju. Tada sadimo da bismo kasnije uživali u plodovima raznih bobica. Imamo toliko toga da uradimo. Bolje bi nam bilo da počnemo. Prvo, moramo da napravimo spisak. Može li to malo tiše? Pokušavam da spavam. Perlice, flekice, sada nije vreme za spavanje. Dolazi nam proleće. Imamo posla. Trebaće nam jedna lopata. Lopata. Špahtla. Špahtla. Je li ovo stvarno neophodno? Jeste, Perlice. Posao može da bude zabavan. Pogotovo ako ga zajedno radimo. Biće nam potrebna i posuda za navodnjavanje. Evo je. Spremni smo. Da nisi nešto zaboravila? Da vidimo. Lopata, špahtla, posuda za navodnjavanje. Ne, imamo sve što nam je potrebno za sadnju semenja. Osim semenja. Genijalno. Idemo, Perlice i Flekice. Pomozite mi da razvrstam semenje. Imamo borovnice, grožđe, naravno jagodu, malinu, divlje bobice, divlje borovnice. Nemoj nešto da prospeš. Ej! I niste baš od neke pomoći. O, hoće li proleće ikada doći? Kad dođe, moći ćemo da se igramo napolju, da slušamo ptice i da gledamo kako cveta cveće. Jedva čekam da nam proleće konačno stigne. Leptir! To je znak da dolazi proleće. Zdravo, jagodice! Zdravo, jabučice! Lana! Baš mi je drago da si mi došla. Donela sam vam torticu skočicu. Baš je prolećna. Damice, pestiće. Baš su lepo raspoložene. I naravno, na poseben način ispečene medveđe šape. One su tako glasne. Zaboravila si da su i ukusne. Vrlo su ukusne. Mislila sam da bismo mogli da jedemo kad vam pomognem sa sadnjom. Proleće bi svakog trenutka trebalo da stigne, zar ne? Pazite! Vočko, pazi gde ideš! Ovo je bilo blizu. Baš blizu. Jagodice, došao sam da ti pomognem oko sadnje. Dolazi proleće. Kada? Ovih dana. Proleće.
cveće dolazi svakog marta. Koji je danas datum? 21. mart. Ali proleće mora da stigne. Je li to neko pomenuo proleće? Jednom su palati lale toliko porasle da sam kraljicu morala da nosim na svojim leđima da bi ih pomirisala. A dolina Kolačića? Jesam li vam ikada pričala o proleću u dolini Kolačića? Stalno. Kako to da još nisi započela sadnju jagodice? Ja sam došla da pomognem. Odlično, Mila. Ako svi zajedno budemo radili, brzo ćemo da završimo. Vočko, ti i Perlica okopajte jagode i ružičnjak. Važi. Mila, ti pospi semenje ruža. Jesam li imao ikada pomenula da sam učestvovala u sadnji u gradu suncokreta? To sam tako dobro uradila da su suncokreti izrasli sve do oblaka. Svako ko je želao da ih dodirne, morao je da se popne uz visoke merdevine. To je bilo nakon što sam... U redu, družino. Ovo je odlično. Sve što treba je da radimo zajedno i za čas ćemo biti gotovi. Na posao! Šta je bilo, Flekice? I ti hoćeš da pomogneš? Možda bi mogao da nadgledaš. Nešto nije u redu. Ne mogu da zalijem semenje. Zašto? Zato što ne možeš da zaliješ semenje koje nije posađeno. A ja ne mogu da posadim semenje dok neko ne iskopa zemlju. A zašto zemlja nije iskopana? Pogledaj jagodicu, maslačak. Možeš da poželi želju. Volela bih da mogu da učinim da svi rade zajedno. Vočko, Perlice, prestanite! Zašto? Lepo nam je. Znam, Vočko, ali svi moramo da pomognemo da bismo bili spremni za proleće. To je gubljenje vremena, jagodice. Proleće ove godine ne dolazi. Naravno da dolazi. Jel? Gde je onda sunce? I topli povetarac? I zašto onda još uvek ponegdje ima malo leda na zemlji? Proleće? Led? Ne znam, jabučice. Možda bi trebalo da ga potražim. Mogu li i ja? Molim te, jagodice. I ja. Ali imamo toliko posla u zemlji, jagodica. Ali to nije zabavno. Vočko, kad se radi zajedno, stvari se brže privedu kraju. A i to stvarno može da bude zabavno. Ajmo! Svi na posao, svi na rad, jer je mnogo lakše kad se radi zajedno. Ajmo! Svi na posao, svi na rad, sve je lakše kad se radi zajedno. Vidi da branu gradi i da briće koji pomažu da se radi. A pčelica usamljena, stižu druge pa samoća odmah prođe tada sva. Ajmo! Svi na posao, svi na rad, jer je mnogo lakše kad se radi zajedno. Ajmo! Svi na posao, svi na rad, sve je lakše kad se radi zajedno. Timski rad je prijateljstva deo, posao završit ćemo ceo. Komšija, sestra, prijatelj ili brat, bit će gotov posao za sad. Sve što treba ti da bi uspeli je da prvo napravite plan. Više raditi, sreća dolazi, a vreme brzo prođe, kaži hip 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 hura. Ajmo! Svi na posao, svi na rad, jer je mnogo lakše kad se radi zajedno. Zato! Svi na posao, svi na rad, sve je hiljadu puta lakše kad se radi zajedno. Ha,
je zabavnije nego ikada pre. Pričaj mi o tome. Drveće je malo promrzlo. Znam. Protegni se i dohvati ovu granu. Ne mogu. Zašto? Zato što si mi šapama prekrila oči. Izvini. Tako. Jel se meni učinilo da si pomenuo reč zabava? Daj, Perlice, ovo je fantastično, uspeli smo. Ne! Ne! Će bolje biti bilo da požuriš i dođeš što pre. Ovo je najneprolećnije proleće ikada. Lale žele da cvetaju, ali se stalno predomišljaju. Ptići žele da se izlegu. Ali im je previše hladno da izađu. A veverice koje su prespavale celu zimu jedva čekaju da se probude. Ali napolju je toliko oblačno i mračno. Da misle da i dalje sanjaju. Jagodice, baš mi je drago da te vidim. A, Medena, šta nije u redu? Proleće još nije stiglo u slatko ćoše, a to je najgora stvar koja je mogla da se dogodi. Kolačić? Hvala. Ako proleće ne stigne slatkom ćošitu, će da ponestanu sastojci pre leta, znaš? Zašto će slatko ćoša ostati bez sastojaka ako ne stigne proleće? Proleće nam donosi sezonu koja je pogodna za gajanje žitarica. A kokoške se hrane žitaricama, pa onda mogu da legu jaja cele godine. Toplo prolećno sunce pomaže travi da raste. A krave jedu travu. Pa nam daju mleko. Od kog pravimo puter. A sve što bi trebalo da uzgajaju na svojoj zemlji jeste šećerna repa. Od tih žitarica se proizvode brašno i šećer. A kad kokoške, krave i poljoprivrednici obave svoj deo posla, onda je red na mene. Oni mi daju najsvežije sastojke od kojih mogu da pravim najbolje kolače na svetu. Ti stvarno praviš najbolje kolače na svetu? Vidiš, jagodice, i kako onda ja da radim svoj deo posla kada kokoške, krave i poljoprivrednici nisu uradili svoj?
a oni svoj deo posla ne mogu da urade bez proleća. Bez proleća? Nema kolača? Ovo je stvarno ozbiljno. Znaš, Medena, ja sam se baš uputila da pronađem proleće. Zašto ne pođeš sa mnom? Pogledaj, narcis! To je znak. Kako to misliš, jagodice? Narcisi cvetaju u proleće. A ako narcisi cvetaju, proleće nije daleko. Eno još jednog. A i evo još jednog. Ledenica, gde je proleće? Pomarandžice! Jagodice, medena, flekice! Baš je lepo videti prijatelja po ovakvom vremenu. Po kakvom vremenu? Po neprolećnom vremenu. U pomarandžicinim voćnjacima ništa ne rađa. Stvarno? Kako sam zaboravna. Donijela sam vam malo soka. Iako nije ostalo mnogo voća u mojim voćnjacima. Ja svakog proleća uvek naporno radim da bih sve pripremila za predstojeću sezonu. Tada je voćnjak spreman da rodi predivno voće. Ali mi je zabavno zato što nikada ne radim sama. Mi pomažu ptice, pčele i leptirići. Pogledajte onu čauru. Bez proleća neće biti ni leptira. Hvala. Gde li se krije proleće? Ej, pomarandžice, pa i mi tražimo proleće. Sigurna sam da ćemo ga naći ako ga budemo zajedno tražile. Zajedno? Pa šta onda čekamo? Ako si tu, molim te daj mi znak. Tražim te ja, tražite svak. Tražim pčelicu, malu radnicu. Tražim proleće i igram. Igra, igra, jagodica igra. Traži proleće i igra. Slušaj me ti, da li mi možeš pomoći? Tražim ptičicu, prijateljicu, tražim proleće i igram. Igra, igra, jagodica igra, traži proleće i igra. Igra, igra, vrti se koč igra, traži proleće i igra. Tražim biljčicu i kraljicu, tražim proleće.
šta bi sledeće trebalo da uradimo? Pa, proleće uglavnom stiže prvo u dolinu divljih ruža. Tako je. Možda ćemo tamo nešto otkriti. A, nisam sigurna. Dolina divljih ruža je strašna. Ma daj, Medena, dolina divljih ruža nije strašna. Barem ne mnogo. U dolinu divljih ruža. Veoma je strašna, jagodice. Grane uopšte nemaju lišće po sebi. Ogoljene su i imaju samo trnje. Ko je to? Niko, samo si se zakačila. Jel ona čokoladna reka? Još uvek je zaleđena. Izgleda kao sladoled od čokolade. Ali je još ukusnija. Jel negde vidite proleće? Ovde ga nema. Možda je proleće stiglo do neke reke, a onda se predomislio. Šta je to? Stani, stani, stani! To je strašno, drvoglavo čudovište! Ili drvo pas! Nemojte da se plašite, to je samo flekica. Čekaj malo, psiću. Dozvoli da ti pomognem. Hvala vam, gospodine. Mislim da se ne poznajemo. Ja sam starac Zima. Drago mi je. Ja sam jagodica Bobica. Ovo su moje prijateljice Medena i Pomorandžica. A Flekicu ste već upoznali. Šta vi radite u dolini divljih ruža? Tražimo proleće. Do sada je već trebalo da stigne. Da, ona strašno kasni. Ona? Proleće je devojčica. Da, i nije mnogo starija od vas. Ona mnogim zemljama donosi tople povetarce, sunce i prolećne kiše. Ali mislim da sada ne želi da radi svoj posao. Ja sam sa svojim završio, ali ne mogu da idem kući dok ne stigne proleće. Da li znate gde možemo da nađemo proleće? Idite u zemlju godišnjih doba. Zemlja godišnjih doba? Verujem da ćete je tamo naći. Ali gde je zemlja godišnjih doba? Kako da je nađemo? Sigurna sam da ćemo uskoro da nađemo zemlju godišnjih doba. Ali jagodice, hodamo čitavu večnost. Ako ne nađemo proleće, ja neću moći da sadim bobice. Ti, Pomorandžice, nećeš moći da uzgajaš voće, a ti, Medena, nećeš moći da praviš kolačiće. Upravo si, jagodice, ovo je važno.
Ovo je znak. Ako narcis cveta, proleće ne može da bude daleko. Tako. Vidi šta se dogodilo od kada radimo zajedno. Da, zabolela su me leđa. O, Perlice. Vidiš da je zabavno. Pa, zabavnije je od padanja sa drveta. Hej, Perlice, kladim se da mogu da kopam brže od tebe. Sad ćemo da vidimo. Izvini, Perlice, bilo je slučajno. Vidim na šta si mislio. Mislim da ćemo zajedno morati da počistimo ovaj nered. Sada smo sigurno blizu. Pogledajte. Ja, svako drugo pokazuje drugogodišnje doba. Ovo mora da je neki znak. Kao i ovo. Zemlja godišnjih doba! Znala sam da ćemo uspeti. Dođite da se igramo. Ko je to? Dođite da se zabavimo. Zar ne želite da pravite snežne anđelčiće? Pogledajte, Flekica pravi snežne psiće. Ej! Kako se ti zoveš? To je Flekica. Ja sam Jagodica Bobica. A ovo su moje prijateljice Pomarandžica i Medena. Hoćeš da se grudvamo? Naravno! Bih da se igramo. Ali mi imamo posla. Sada? Ali baš se lepo zabavljamo. Mi tražimo proleće. Ako ono ne dođe, ja ne mogu da sadim moje predivne bobice. A ja ne mogu da pečem moje ukusne kolačiće. A ja neću imati voća, pa neću moći da napravim najsočniji sok na svetu. Ne zaboravite na starca Zimu. On ne može ni kući da ode. Stvarno vam je toliko potrebno proleće? Naravno! U proleće sve ponovo raste i vraća se u život. Kakav bi to svet bio bez proleća? Očajan. Mračan. Hladan.
Nisam znala da je proleće toliko važno. Važno? Svi od njega zavise. Možda ja mogu da vam pomognem. Ja sam proleće. Ti si proleće. Bolje bi bilo da pođemo. Imam posla. Proleće, čekaj. Kako ćeš da doneseš proleće raznim zemljama? I kako ćeš to brzo da obaviš? Imam poseban ples, poseban zov i posebnu pesmu i veoma poseban čarobni štapić. Ovo je neverovatno. Samo gledajte. Proleće ja nosim, čarobnim štapićem sreću donosim. Vetar snagom teram svom, zimu šaljem u njegov dom. Zdravo, zdravo. Pevamo, proleću, pevamo, proleću, led je lepa late, doleću ja, pevam, proleću. Proleće ja nosim, čarobnim štapićem sreću donosim. Sunce molim da sija jako, ta trava raste samo tako. Pevamo, proleću, pevamo, proleću, led je lepa laste, doleću ja, pevam, proleću. Proleće ja nosim, čarobnim štapićem sreću donosim. Kolačiće pravim bra, deca su tada srećna sva. Peva o, proleću, peva o, proleću, led je lepo laste, doleću, ona peva, proleću, ona peva, ona peva, proleću. U zemlji jagodica. Prelepo je, ali nije ni blizu lepo kao što će biti. Doveli smo i proleće sa nama. Kako to misliš? Meni još uvek izgleda kao da je zima. Mila, Lana, upoznajte. Jagodice, hej! I bilo je vreme. Jeste li pronašli proleće? Kao što sam rekla, proleće je ovde. Ha? Družino, ovo je proleće. Proleće, ovo su moji prijatelji Voćko, Perlica, Mila i Lana. Baš mi je drago. Kako ću ja znati da si ti pravo proleće? Gledaj ovo. Thank you.
ubila si me. Ti si divna. Baš nam je drago što si se vratila. Hvala ti, Jagodice. Ti i tvoji prijatelji ste me naučili koliko je važno da ja uradim svoj deo posla da bi onda i ostali mogli da se bave svojim stvarima. I Perlica i ja smo nešto naučili. Tako je. Svako treba da obavi svoj deo posla. A kad smo već kod toga, zar mi ne bi trebalo da počnemo sa sadnjom? U pravu si. Idemo, družino. Vreme je za posao. Evo, ja ću da ti pomognem. Nikada nisam verovala da rad može da bude ovoliko zabavan. Hej, možemo da priredimo zabavu. Jesam donela sok. A ja kolačiće. Hvala. Nemoj meni da se zahvaljuješ. Medena je u pravu, Proleće. Ništa od ovoga ne bismo mogli da uradimo bez tebe. Da, samo je trebalo da svako od nas uradi svoj deo posla. I da naravno... Radimo svi zajedno! Tako je! Yeah! Cookie jar!